Dobro jutro još jednom iz studija televizije Bor. Pratite Vikend, Budilicu, jutarnji program. A 50 godina bračnog života proslavit će bračni parovi u Boru na zajedničkoj manifestaciji Zlatna svadba, koja se ove godine održava po 14. put. Venčali su se 1964. godine, većina od njih veoma skromno i najveći broj bračnih parova je započelo svoj bračni život od nule, ali sa mnogo optimizma, ljubavi i vere u bolji život. Kako glasi recept za srećan i uspešan brak, pitaćemo goste Budilice, Slavku i Ljubivoja Milenkovića. Dobro jutro. A sa nama je i Lepa Dodić, predsjednik Upravnog odbora Genetološkog društva Bor. Lepa, dobro jutro. Dobro jutro. Vi ćete nam reći više o ovogodišnjoj manifestaciji Zlatna svadba. Svima dobrodošli u Budilicu. Hvala lepo. Pa evo, krenut ćemo od same organizacije i programa manifestacije ove godine, 14. put Zlatna svadba, ili tako? Da. Gerontološko društvo Bor je nosioc aktivnosti organizacije manifestacije Zlatna svadba i ova je 14. po redu manifestacije. Pravo na učešće ove godine stekli su 102 para. Od ukupnog broja prijavljenih, negde oko 20 para ne žive više na teritoriji Bor i gerontološko društvo je uspelo da stupi u kontakt sa nekim od parova koji su se iselili. Jedan broj su nam prijavili učešće i dolazak, a jedan broj iz zdravstvenih razloga nisu mogućnosti da sa nama proslave i zajedno učestvuju u ovoj manifestaciji. Trenutno preko 50 para su se sigurno izjasnili da će da učestvuju na manifestaciji Zlatna svadba, a moto manifestacije Zlatna svadba je zdrav brak, zdrava porodica, zdravo društvo. Znači, ideja pre 14 godina je da se porodici stavi na značaj koliko je porodica bitna i ona je osnovna ćelija društva. Koliko je veština, umeća, ljubavi, tolerancije potrebno da se opstane i dođe do 50 godine braka, to će naši bračni parovi... Iz iskustva da nam ispriči. A poruka je zdrav brak, zdrava porodica, zdravo društvo, prvenstveno upućeno mladima, da shvate da bi jedna bračna zajednica opstala, da je potrebno mnogo ljubavi, mnogo tolerancije, mnogo odricanja, i da je sve počinje u porodici. Znači, s porodice i deca nose svoje neko prvo životno pozitivno iskustvo, a roditelji su ti koji će tu ljubav i ovo da im pruže. Slavka, Ljubivoje, proslavit ćete, odnosno vi ste već obeležili 50 godina, a obeležit ćete sve to skupa sa ostalim bračnim parovima i na manifestaciji Zlatna svadba. Pa... možda je logično da vas prvo pitam kako je sve počelo. Evo ja dajem... Izvoli, Slavka. Eto prva stvar koju treba da upamtimo, džentlmen. Mi smo se upoznali od toga da počnemo, jel? 64. godine, oktobra meseca, ne, 63. godine, oktobra meseca, tako da smo posle ozvaničili naše zajedničko življenje 64. 26. jula. To je bilo skromno. Ja sam iz jako onako skromne porodice. Mama i tata koliko su mogli, oni su nama, pošto smo bili četvoro dece, brat koji je studirao i nas tri smo bile ovde u Boru, a on u Beogradu i moralo njemu normalno polovina primanja tatinog, mama nije radila, da se da njemu. I tako da je, to je uvod mog detinjstva. Početka i vašeg detinjstva. Da. Kasnije, mislim, ako je to bitno, mi smo se uzeli, nismo imali gde da stanemo. Stanovali smo na severu gore, postoje samački hotel u kome smo mi tamo osnovali porodicu, tamo se rodilo prvo dete i 65. godine novembra dobili smo stan u kome i dan dana živimo. Da, recite nam, Ljubivoje, čime vas je osvojila vaša supruga? Kakvi su vaši kriterijumi bili i uopšte kriterijumi ljudi u to vreme? Prvo, ona potiče iz vrlo, vrlo dobre porodice. To me prvo povuklo. Drugo,
simpatija i bila je vrlo skromna, vrlo pedantna, uvek doterana, uvek bez razlike na sirotinju, bez razlike na sve. To je kao uvod jedan. Međutim, ja sam došao iz armije, sirotinja i ja, njen otac kaže, ja moju ćerku ne dajem ako ne napravim neko ozvaničenje kao neku svadbicu malu, tako da smo živjeli na severu. I on je, moja tašta naravno, ona je to organizovala jednu tako lepu svadbicu, okupila rodbinu, okupila sve i tako je krenula. I onda smo za prvo vreme malo bili kod njih, bez razlike što je to vrlo, vrlo skromno i svi smo se, međutim, ja prešao i ona u samački taj smeštaj, tu je dole ispod bilo. Bilo je vrlo teško, s jednom kašikom i jednom viljuškom smo jeli. To je ono bukvalno početi od nule. Od nule. Koje smo kupili na pijaci i dan danas čuvamo. To, one aluminijum si kako. Međutim, ljubav čini sve, sloga i tolerancija. Ja ne mogu da razumem sada, kažu, ne mogu da imam dece, nemam uslova. Nema, ne traži se uslova. A to se najčešće čuje. Zašto nemate dece, nema uslova, nemamo para. Nema tu uslova. I dete nam se prvo rodilo u samačkom tom smeštaju, što još jedan tu stanovao, radnik RTB-a, još sa nama, jedno vreme. Tako da, stvarno je to bilo. Ali sve je to u znaku tolerancije i uvažavanje jedan drugog. Za 50 godina, koliko ste već zajedno u braku, ili ti 51 godinu, koliko se dugo već poznajete, sigurno ste nailazili na mnogobrojne probleme, to je neminovno, ali šta vas je to najviše mučilo i kako ste prevazilazili te neke prepreke? Pa nismo mi tako velike probleme imali, jer smo znali da budemo skromni. Dobro. Nismo imali, mislim, svađe ili tako nešto. Ali kad dođe do nesuglasica... Mi smo se mnogo volali. To moram da priznam. To je bilo stvarno velika ljubav. Iskreno rečeno, tata koliko puta kaže nemoj da je ljubiš, reci, ne, mami, kaže, reci mu da je ne ljubi preda mnom. A on je već to želao da pokaže koliko... Da pokaže svoje ljubavi i pred vašim roditeljima. I ja sam to uzvraćala normalno. Ja sam njega volala. On je meni bio prvi dečko s kojim sam ja zabavljala se i tako. Šta bih ti... Iz vašeg braka rodilo se i dvoje dece, odnosno dve čerke. Imamo dve čerke koje smo izveli na put, završile fakultete. Imamo pet unučeta. Imamo sad jednog akademca, druga godina na Vojnoj akademiji. I jedna unuka nam je tu, drugi tri unuka u Kosovskoj Mitrovici, u Zvečanu tačno. Tamo žive. Kakav odnos imate sa decom, sa unučićima? Fantastično. Svake godine dođu po dva puta, pa to je milina, graja, raj Boži. Dok nisu polazili u škole, bili su po mesec dana često. Baba ih naučila i da plivaju. Najveća nagrada za sav taj trud i ljubav i sve što ste uložili. I ne mogu da tvrdim da je danas teško. Tada je bilo mnogo, mnogo teže nego danas. To je stvarno neopisivo. I svakom bi poželeo da u braku ovi mladi imaju vrlo, da se vole, da imaju tolerancije, da uvažavaju jedan drugog i rad. Samo rad, rad, rad. To je znači ono što nedostaje danas mladim ljudima. Kreativnost neku mora naći sebe da nešto stvara, da nešto... Ne možete vi čekati od roditelje, dede, babe da vam daju, a vi spavate do podne. Ne može tako. Disciplina. Disciplina. Ja sam jako bila, mislim, prema svojoj deci možda malo... Stroga. Stroga. Ali evo vidite, isplatilo se. Isplatilo se. Znam ja da je meni moja ćerka govorila ja hoću da putujem. Ali ja sam onda želela da imam vikendicu na jezero. I nisam mogla. 15 godine smo je zidali. Jedne godine kupite materijal, druge godine majstore spremate i to. Ali nam je sad lepo svima. Kad oni dođu, mi smo 11 za stolom. To je milina, to je najveće moje bogatstvo. Sve što traže,
će vam i oni reći, ja to ispunjavam. Ovaj hoće ovo, ovaj. On kaže, kako možeš tako? Stavi ono što misliš i to, ne. Ja iz srca to radim. Da, svakako su deca to i zaslužile, ne biste verovatno, da nisu bez obzira. Uspešni, kažu nam, imamo unučiće uspešne i tako. Kažu nam deca, tata, mama, vi sve to ste odradili na uštrb nas. Ali i oni nisu baš oskudjevali toliko koliko smo mogli, mi smo im priuštili. Zato su i školovani, postali svoji ljudi. Hoćemo da ispričamo sada i gledocima, to smo u neformalnom delu razgovora oko te kravate i da pozdravimo unuku ili unuka koja je zaslužan za dedin styling danas. Da, Katarina Stamenković, pozdravim. Pozdravljamo i ostale vaše unuke. Pozdravljamo svoje unuke naše. Aleksu, Katarinu, Filipa, Đorđa i Milicu i normalno svoje čerke Danijelu, Gabrijelu i Zetove. Da. I evo, da kratko rezimiramo na kraju razgovora recept, molim vas, i zapišem ako treba. Šta je to potrebno i neophodno iz cele ove vaše priče, ukratko, za jedan uspešan i srećan brak? Ljubav, tolerancija, poštovanje, mišljenje jednog i drugog. Postoji tu normalno razlika u mišljenjima. Mora ali, da postoji svakako. Da, ali mi se sa time... Mm-hmm. Dogovorimo. Ja sam 50 godina u braku. Nema pola sata da svojim mužem nisam razgovarala. Bez obzira što ima neka prepreka ovo ono, raspravljamo se. Nikad jedan drugoga nismo pričutkivali da ne... Dakle, istina, otvorene karte i o svemu razgovarati, komunikacija je veoma... Ništa ne krijemo. Veoma bitna. A interesuje me još jedna sitnica. Ko je bio taj od vas dvoje ko se, eto, češće svadljiviji? A ko je onaj ko je popustljiviji? Ili ne možete vi tako to da bodete? Ne, može. Ja sam malo bio više agresivan, temperamentan. Eto, temperamentan, da. Temperamentan i tako, međutim, uvažavao sam, bez razlike što ona je vodila, celu tu situaciju, ja sam pametne predloge... Žena, stup, porodice. Njene pametne predloge uvažavao i, naravno, nešto prihvatio, nešto... A mogu vam reći da smo vrlo, vrlo uspešni od ničega. Mi smo sada stvarno stali tako da nam ništa više nije potrebno. Naravno. Zdravlje dece i da su živi zdravi. To smo zaboravili da kažemo, zdravlje i rad, kreativnost. Mi svakog dana nađemo... Evo i dan danas se tako bavite nekim stvarima. Da, absolutno. U penziji ste pa da ste se prepustili sada. Imamo voće, imamo bašticu, jedno, drugo. Uvek nađemo sebi neku razonodu. I tu fizičku aktivnost. Da. Sneg pada, bez razlike. Mi idemo u šetnju, pričamo o raznim stvarima, šetamo po snegu i po nevremenu. Nije važno, ali da. Tu smo zajedno. Nadam se da će evo, iz ovog vašeg predstavljanja tog 10-godišnjeg života mladi ljudi koji tek treba da stanu na ludi kamen izvući najbolju pouku i da će im poslužiti eto kao dobar i odličan primjer za uspešan brak. Da, želimo da shvate da je to stvarno tako. Samo tako i da se to može, samo da se hoće. Inače, Bože moj, najeđu male svađe, čarke, ovo, ali uvažavanje pre sve... Manje ljubavosti. Tako je. Sve se rečima može postići. Da, apsolutno. Lepa, da još jednom rezimiramo na kraju, kada će se i gde održati manifestacija Zlatna svadba? Manifestacija Zlatna svadba je predviđena za 29. oktobra. Svečanost počinje, znači, ujutru od 8 do 9 sati u klubu za stara lica. Tu je predviđena i jedna prigodna manifestacija. Posle toga slavljenici odlaze u biblioteku, nakon toga u muzeju. U Centru za kulture u muzičkoj školi je predviđen program gde će predstavnici lokalne samouprave da se obrate slavljenicima, a ujedno i da im se uruče zahvalnice za učestvo u manifestaciji. Nakon toga je svečani ručak i ovom prilikom bi se zahvalila i televiziji Bor i ostalim medijima koji su punih 14 godina aktivno
pratili okay. i Bićemo podržavali i nas. Da, znači poziv je da televizija Bor i ove godine proprati. Od, uz veliko zadovoljstvo. Da. Da, vama puno hvala. Hvala i vama. Hvala i vama. Pozdravite sve vaše kod kuće i pošto ste ispunili sve želje, tako ste i sami rekli, želim vam da uživate u svemu što ste stvorili do sada. Hvala vam. Hvala puno na gostovanju.